bubice? Ima kaka je bubica. Ti si moja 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 ljubav. To sam ja. To si ti, da. Moja ljubav i moj zlato. I moj život. Život. Da. Ma. Mamin život si ti. Jedno. Evo je da ljubim. Imam prstić. Prstića. Koliko prstića imaš? Imam 2 prstića. Dve nogice po 5 prstića. 4. 5 prstića i 5 Mama ima crveno. crveno. Sina ima zubiće. Gde su ti zubići? Evo je. Da vidim. Da. A jezik? A nos? A okiće? Ljubite me. A usta? I usta? Zaljubljenje. I jezik da pričaš. A uši? Au, au, au. Wow, wow, wow. Vidio si. Au, au. Wow. Wow, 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 wow. Čovek. Šta je to? Čuje se. Seki. Saki se. Saki se brzo. Brzo se saki. Gde si? Evo imam. Destina. Gde si, mama? Nema me. Evo me. Šta sam na... Ajde sada pusti. Pa nemoj da bude dosadan film. Šta ćeš?